Ana, jel ti hladno da vidimo kako se to... Pa nije mi hladno, vidiš da imam čizme ove ribarske u kojima mogu da budem i na snegu. A sa kim si došla večeras? Večeras sam sa mojom sestrom. Darko? Darko radi, je subota večer. Sestra je Milan Mitrović koji će uskoro da stigne ovaj pa ćemo se naći unutra. Čuva Lorenu dok se mama zabava. Mama se čuva, pa ona je velika devojka, pobogu, pa da. Naravno da nije. Ana, sigurno da priželjkuješ da dočekaš koncert Darkovu u areni? Naravno da da. Naravno da da i ja sam sigurna da će se to desiti u nekoj budućnosti. Kad si rekla u skorijoj budućnosti? Pa neka bude, bitno je da bude. Sad kad će biti ne, nije bitno. Apsolutno to je onako jedna kruna karijere. Zna se ko, evo, Aca pravi svake godine, on može da napuni arenu sa toliko hitova sigurno. Eto, mislim da to treba da bude cilj svakog pevača koji se ozbiljno bavi svojim poslom. I šuška se da se na velika vrata vraćaš na muzičku scenu, zajednički nastup sa Darkom? Da, sve znate. Ovo je da, 12. maj, to je jedan novi splav, zvaće se Na vodi teatro, biće spektakularno, to je sve što mogu da kažem i nešto potpuno drugačije od onoga na što je uopšte publika u Srbiji navikla. Vidjet ćete, dođite. A spremate ti, Darko, za neki performans, kako će to da izgleda? Ovo, ništa ne mogu da vam kažem, biće svega, onako stvarno mogu da kažem samo da sigurno nešto što do sada nije viđeno. Imaš tremu, ono, da uhvatiš mikrofon, rame uz rame se Darko. Znaš kako je Darko rekao pre neki dan, kad ga isto to neko pitao, rekao je, nema ona tremu, ja imam tremu. Tako da on ima tremu, za sada vidit ćemo, do 12. šta će da se desi.